I počnemo ljudi, danas ćemo. Moram malo tiše da pričam zato što moj rođak Lavić hoće da spava. Timer, fight, ajde, fajtaj se. Hajmo. Bog te, ajde. Ja naviko... Tu tuć. Šta mi radiš? Ajmo. Ajde. Ljudi. Šta im radim ili šta oni meni rade? Nemaš ti bola ništa. Šta im uradih? Ljudi, a šta kažete? Da li biste se vi smjeli naći u ovoj situaciji kao što su ovi likovi? Ajde. Apsu. Šta uradih ljudi, jao? Većinom je... Ku. Jo, ljudi. Jo, jadni ovi. Idemo, jopa. Ja. Ja, ljudi, šta ću ti sad uraditi? Maš bre tamo. Jo, ljudi, šta im radim? Ajmo, hajde. O ja, ljudi. OMG. Opa, beži. Marš pred tamo, ajmo bolan, i ti. Beži. Marš.
Ajde, bolam, bježi. Ja još od tebe bježim, ja rekao ti ćeš pobjeći. Ne, neće, ovi su ludaci. Ajmo, razbacaj ću ih. Opa. Opa. Uhval sam ovog. I'm sorry. Oh. Pas. Možda te neko ćete krnt. Jao, jadni. Ljudi, baš mi krivo ovih. Baš sam ih prebio. Štaš. Ostali su nam još ovi pa da završimo već jednom ovu epizodu. Ako me ubiju, jebit ću i mater. Ako me ne ubiju, ponovit ću im jebat mater. Sram ih bilo. Ljudi, u školu ću morat završiti ovu epizodu, pošto nešto moram na Facebook, nešto me čeka na Facebooku. Koje iznenađenje. Ja sam glup, iskoristio sam ovaj specijalni. Jeste opasni, jeste. Ajde, ajmo, tit! Ljudi, šta im radih? Tačno u glavu, a? Ljudi. Ljudi, a šta kažete kako se ritam, a? U ovoj igrici. Kako se bijem. Sviđa mi se ovaj čaj. Bocam rime ceo dan. Pored mene stoji zmaj. Slušaj taj freestyle. A šta kažete ljudi, kako pjevam? Ajmo, razbij sve. Neka koske pucaju. Kako ja derim, a? Šta kažete? Sigurno ovo niko ne bi želio da mu ja ovako u ovoj igrici uradim. Samo... sad su bog me nadrljali, a? Šta vi kažete? Bum! Ljudi moji, pa on nema šanse protiv mene. Ja nemam šanse protiv njih. Beži! Šalim se ljudi, ja ne bježim nikad. Ne. Beži! Ova budala preživjela, neće još dugo da živiš. Ljudi, evo, znači sve smo ove porukali, kako da kažem. Znači, skoro smo sve levele prešli. Sljedeći put prelazimo ove levele, tako da pozdrav!